Ovako. Danas. Evo utisak za takmičenje. 7x7. Subscribe YouTuber. Da budeš vlog. Sad traje 7x7, vidimo ste 6x6, sada. Evo ga. Vidimo se posle. За koliko ti je? 13 kuna. Koliko je vređuješ? Ko? Dajmo. Opa, tenzija. Čekaj, mi ne snimaš, zar ne? Snimam, ja sam PewDiePie. Aha, može slika posto? Može. Ne može. 5 eura. Može, ja ću ti bijem ako mi daš. Dimo. Kako si los? Znam, nevređeni. Da, nikad se nije to. Smeće. Loše sam što nije popao. Možemo mi trojiti. Na trojku, ti meni dodeš. Samo sad sam već zaboravio. Ja nisam ni vidio to. A završi su? Mene ovo puna. A mene je ova kocka. Čiji je ovo? Od njega. Damjene. Ali ne mogu prevešati. Damjene, znaš ti ovo da skažeš? Skoro razum. Idem se. Nije loše. 28. Nemam pojma da skažem. Aj može. 3. Čekaj. Sad sam već zaboravio krstić. Čekaj. Ja nisam ni gledao krstić. A da, smislim sam prvi je to opirao, a pet... A ne, 4. Mislim, slušaj kroz. Jesam. Moja ruska. Moja je ne. Ne znam. A ti mene unapred radiš. Ja ne kontam zašto na putu. Ne. Ne, nije mi potrebno. Ovo je pogrešno. Ja odmah poslije. Što je? Što se ne vidio? Ja sam posljednji. Da 5. I ostavi mi bar jedan. Šta? Ostavi mi bar blog. Poza vlog. 100 puta. Znači, ako ja gledam blog naprijed Poza vlog. i poza blog. Poza vlog. Evo, preko Skyninga da dobijem followera malo. Poza vlog. Poza Ovo traje kompetitor tutorial. Za 5x5 nisam prošla time limit. Za 5x5 nisam prošla time limit. A pa sam vidio. Sad te pitam.
to plus 2. Ovdje sad 8. Spremno. Ne. Udari se po centru. Može. Smo bili na ručku, sad je završilo. Mislim, još malo do kraja ručka, sad je otprilike kraj. Kreće pitanje druga runda, ja sam prošla. Vidimo se. Sad će gore. 8. No i 12. Ne znam, pitaj Dominika. Evo ti. Двоиц. А? Двоиц. Вещи сверху. А, тебе я догадываюсь. 70. Pira sam prošla druga runda, znači, bilo dobro, ali isto je sad oko 13-12 average, ne znam još vidjet ću. Sad slijedi Cube, snimit ću jedan solo. Više ti ne ušio da se potpiš. A? Znači, Hvala. Evo 30. Evo, Jenar, može? Jenar, Šta je sad? daći Jenar. Biće Jenar 100%.
Zener. Može. Ne, ništa. Ne znam kako da vratim. Skip za malo Ener. Ne baš za malo 9.96, a Ener je 9.21, znači nema veze. Average. Sad čekam da prođemo drugu rundu. Na VC Live sam trenutno 5. Ali dosta njih još radi. Tako da. Sad je Megamix, pa se ide. Oh, baby. What to look? Svi subscribe na Jako Cube. Biće link Kako mi je fans šmanski razvodica. Evo čekamo. Da, Megamix. Dobio sam PB single. Iako sam još neću preći katov. Ajde. Nos. Zategnu, ali jesu. Aj, može. Nemaš tu. Prvo smo završili FMC, jel tako? Koliko si poteza dobio? Ja 47. E sad počinje kompetitor tutorial, već je počeo, i poslije toga je 3x3. Ajde što dobije. Može. Da mi je to Da, jeste. Može. Može. Može.
A neće ga ništa više, brate. Sve je živo pio. Strojke 32, to bio average od 17. Ja. Moj klan. Evo, pozdrav vlog. Pozdrav vlog iz čekaonice. Iz čekaonice. Da. 4x4 druga grupa. Ja sam otpijan, ali nema veze. Ajde. Trebalo bi biti sub 40, ali sam pogrešio. Should have been sub 40. It was a really scramble. Lele. Ne voliš baš Ništa lično, ali svaki put je ne znam. Ajde. Osam. Sad baš nisi. 13. 13, 70. Moram preko tebe mnogo sigurno da dobijem. Ja sam ti tehnička podrška i navijač. Dobro. Sir, it's not plastic, right? Oh, it's good. Sir. Thanks. Ready? It's the best way. Yes. Skupim ti stoji. Može. Čekaj, samo čekaj. Ja mogu da upišem. Što mi? Što? Pa da?
Više, to bi bilo dobro. Da te podmiti, no? Ajde. Nemam nikakav drugi tri. Kako da poberiš to hoće? Sad. Ovdje na snimanje. Može. Može. Osam. 47. Varga. George. Ti sve kad uvijek u radu, ne? Ajde, može. Godine Pepe Everić. 95. Više sad 10. Ne, ne, ne. Ne boš. No joj, ajde može ovaj. Ajde, može. Zahvaljujem. Ne znam, nešto me malo. Ne treba meni to. Aj sad odmah ono 5-27. A? Šta? Je sad isto 5-25. Bolje, što? Mora biti Everić. Cristo, yes. Finally, you learned my name. Yeah. 4-81. Više ovdje imaš i bolje rezultate. Kakav je vredan. Kako će biti? Malo loš. Ja je vredan na 4. Spremlavi ili? I da i ne. Možda mi sreću. To je naravno gost. 5-25. Crni gost. Mislim, gost. I crni gost. Znači, sada možeš da ga oberiš. Ja mislim da ga već imam, jer više, sve sam mislila. Imaš ga. Je li? Imaš ga 100%. Borio si je na... Super. Ajde, može. Aj sad za laufu jednu dvojkicu. A volio bi. Ili dvojkicu. Ili na... Pet, 42, bilo. Trebalo bi da bude, jel da? Ja sam iskaču. Ja sam zato nisam.
Ne. Gotov. Ready? Eight seconds. Meni rat. Nije ispod 30, 100%. Prosek. Single 24. Da, ja sam mislila više. Single sam. A moguće da je 9. A ne vjerujem, teško. Ajmo se. Ne vidim ti si bio. Možeš tu Dugo se nisam javljala, samo sam snimao. Kraj dana za mene. Oha, super, sad 40. 2 puta 2 nacionalni, 5-10. To je to. Eto atmosfera sila takmičenja. Evo se. Eto, to bi bilo to. Sad idemo tamo gdje sad. Vidimo se.